Ne znam stvarno šta da kažem. Toliko smo iscrpljeni, toliko smo umorni i fizički, psihički, da stvarno ne znam šta da kažem. Mislim, ovo je najsretniji dan u mom životu uopšte. Dao sam bezbroj golova i iz teških i iz lakih situacija, ali ovo mi je stvarno najdraži gol u karijeri. Mislim da možda ni mi igrači još nismo svjesni šta smo učinili osvojiti Evropski kup šampiona. Mislim da je to nešto najveće što uopšte svaki igrač u svojoj fudbalskoj karijeri može da poželi da igra u tom finalu, a kamoli da ga osvoji. Stvarno sam izuzetno radostan. U toku 120 minuta mi smo na tribinama strepili. Olimpik je imao u jedno vreme solidnu igru, stvarao šanse. Stiče se utisak da su taktički dobro postavili igru, međutim i Zvezda je naravno odolela svemu tome. Pa da nešto kažem, mi smo znali da je Olimpik jedna izuzetno dobra ekipa.